Ovaj sporazum je veoma bitan jer je Nemačka naš najznačajniji spoljno-trgovinski partner, istovremeno i jedan od najvećih investitora i upravo o tome razgovaramo sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Gospodine predsedniče, veoma važan sastanak sa nemačkim ministrom privrede Peterom Altmajerom, koji inače važi za najpragmatičnijeg ministra u nemačkoj vladi, veoma uticajnog ne samo kada je reč o privredi, već i o Severnom toku, odnosima s Kinom. Šta ti odnosi znače za našu zemlju? Danas smo imali taj video sastanak sa nemačkim ministrom industrije, odnosno privrede i energetike, Peterom Altmajerom, i potpisali smo sporazum. Ovo je prvi sporazum koji sam valjda na taj način sa nekim potpisao o administrativnom našem partnerstvu. I imat ćemo Nemca, predstavnika nemačke vlade, zaduženog i za investicije i za takozvani zeleni dogovor ovde u predsedništvu Srbije. I do sada smo radili sa Jorgom Heskensom, sada je to potpuno institucionalizovano i sa nemačke strane. Mnogo smo nemačkih investitora među vremenu doneli i sam gospodin Heskens nam je strahovito pomagao po tom pitanju. Dakle, ako vi samo pogledate od nekoliko fabrika u Subotici do Continentala u Novom Sadu, do CTF-a, Brosea, u Pančevu, MTU-a, u Pazovi, do Kromber Schuberta, Leonija od Prokuplja, Doljevca do Kraljeva, Kromber Schuberta u Kruševcu. Dakle, nemačke kompanije svuda štade u vrstu, nemačke kompanije su svuda po Srbiji. One su najveći investitori i one danas zapošljavaju oko 60 i nešto više od 63.000 ljudi. Naš cilj je, rekao sam to Peteru Altmajeru, da imamo ukupno 100.000 ljudi zaposlenih u nemačkim kompanijama u kratkom narednom periodu. Zato će nam ovo partnerstvo dodatno u tome pomoći. Razgovarali smo naravno o tome kako da napravimo bolje poslovno okruženje, kako da i dalje budemo najprivlačniji, jer ono što ljudi treba da znaju, sada će deo proizvodnje iz azijskih zemalja, naravno ne sve, jer oni hoće da zadrže Kinu, Altmajer je pametan, mnogo pametan čovek, hoće da zadrži i kinesko tržište za nemačke proizvode, dakle, ali će deo iz azijskih zemalja taj lanac snabdevanja da preseli u Evropu i tu mi želimo da se nametnemo kao prvi partner Nemcima u tome da najbolje njihove fabrike presele na teritoriju Republike Srbije. Ja sam molio svojevremeno Petera Altmajera i za mnoge velike investicije, između ostalih i za Volkswagen. Sada je ta investicija otkazana. Vidjet ćemo šta će sve biti u budućnosti. Dakle, za nas je strašno važno da zadržimo i da ne samo zadržimo, već da uvećamo tempo razvoja Srbije, ali da uvećamo i tempo saradnje sa Nemcima. Nemačka je naš prvi spoljno-trgovinski partner, ali i prvo po uslugama partner. Samo trgovinski partner na preko 5 milijardi i u prvih 6 meseci smo imali pad od svega 5,9%. Imajući u vidu koronu i sve što se zbivalo, to je apsolutno minimalan pad. Dakle, očekuje nas, verujem, dinamičan rast u narednom periodu, očekujem da nemačke kompanije koje su radile u Srbiji ostanu u Srbiji, da žele da investiraju još u Bošu, da ne govorim, dakle, koje sam zaboravio u prvom trenutku, što je zastrašujuć ili o ne tako velikom, ali fantastičnom doktor Edgeru, sve su to nemačke kompanije. Dakle, onda želimo da vidimo da dovedemo još mnogo nemačkih investitora da bismo zaposlili Srbiju u potpunosti. Ponosan sam na ovu saradnju, to su dobri, to su velike, važni rezultati i mnogo toga moramo da uradimo. Pričali smo i o velikim rezervama uglja i kako Nemci to rešavaju i kako bi mogli da nam pomognu po pitanju zelene energije, kako da imamo više energije prikupljeno iz obnovljivih izvora, dakle, da bismo mogli da dišemo čistiji vazduh, da bismo mogli da učestvujemo u onome što je nazvano promene, odnosno reakcije države na klimatske promene i tako dalje. Tako da mislim da je bilo mnogo važno za Srbiju i da je to jedan dobar signal u ovom delu krize COVID-19, gde već razmišljamo o budućnosti, razmišljamo o novim i velikim stopama rasta. Ova saradnja je takođe važna i zbog činjenice da imamo veliku ekonomsku štetu zbog koronavirusa. Nemačka je jedna od retkih zemalja koja će ipak zabeležiti rast u narednom periodu. Očekuje se da će prevazići problem koronavirusa. Oni će prevazići to brzo, ali oni će ove godine imati pad, kako mi je rekao sam Peter Altmajer, negde između -5,9 i -6,1. To je bolje nego što su očekivali. A mi se nadamo da možemo da izbjegnemo taj negativni rast i nadamo se da možemo da budemo oko nule, čime bismo postigli najbolji rezultat u Evropi. Oni bi iznenađeni i rekao je da je to, ako bi se to dogodilo, da bi to bilo izuzetno, kao što je zadovoljan našim rezultatima u prethodnih nekoliko godina i mislim da su zato posebno zainteresovani. Vas iduće nedelje očekuje veoma važan sastanak u Vašingtonu 4. septembra sa predstavnicima Prištine.
Zanimljivo je i razmišljanje profesora Jamesa Kerlinzija sa Londonske škole ekonomije koji kaže da će na vas biti izvršen strašan pritisak u Vašingtonu da potpišete konačni sporazum. Da li očekujete da će noć između 3. i 4. septembra za vas biti ključna, da će vam na sto staviti taj konačni sporazum? Kerlinzi je ozbiljan čovek, inteligentan i obrazovan čovek i nije neko ko se rukovodi mržnjom prema Srbiji, što je inače karakteristika za mnoge druge ljude. I čini mi se da na racionalan način se gledava stvari. Kao što imate u Srbiji mnoge koji bi sve s lakoćom rešili, lako bi opsovali predsednika Amerike, ja to naravno ne mogu da uradim, zato što bih time ugrozio interese Srbije, niti mi pada na pamet, posebno što je ovaj predsednik naklonjeniji Srbiji nego svi prethodni predsednici Sjedinjenih Američkih Država. I kao što ste me pitali, mogao sam da govorim puno oduševljenja, entuzijazma i elana po ovoj prvoj temi, tako po ovoj drugoj temi možete da vidite samo brigu kod mene, mi se pripremamo. Za one koji govore kako smo mi nespremni, mi smo 10 puta spremniji, a nikada ne preterujem. I uvijek sam vrlo obazriv kada to govorim od druge strane, a to su Albanci iz Prištine. I to pitajte sve međunarodne predstavnike, to ću vam reći. I to njima predstavlja jedan od problema, što smo mi 10-strukom spremniji. Radimo svaki dan, pripremamo se po ceo dan. Mi još ne znamo tačno šta će biti agenda, osim što znamo da bi trebalo se razgovara o ekonomiji, ali najava mogućnosti da postoji, dakle, bilo kakva mogućnost prisustva gospodina Trumpa govori možda evo još nekim idejama. Ono što mogu da kažem ljudima u Srbiji, to je da nemam nikakve sumnje da će to za delegaciju koju vodim i za sve nas biti besane, ne lake noći, ali da mi znamo svoj zadatak i svetinja koju čuvamo, a to je naša Srbija, je za nas najveća, bez obzira na sve ono sa čim ćemo se suočavati. Tako da, ljudi neka ne brinu. Nagledao sam se ja junaka koji se busaju u prsa, koji pri prvom uzviku bilo koga iz međunarodne zajednice se povuku u mišju rupu. Veoma sam iskusan, najviše sam susreta u našoj zemlji, u istoriji Srbije imao sa najvišim svetskim zvaničnicima, najvišim svetskim liderima. To iskustvo mi daje za pravo da mogu da kažem da ćemo odluke donositi na mudar način, ne odbijajući ono što je dobro tek da bismo nešto odbili, ali i ne prihvatajući ono što bi bilo loše i porazno za našu zemlju. U tom kontekstu zanimljiva je i izjava bivšeg američkog ambasadora Williama Montgomerya, koja takođe vrlo je slična izjavi Jamesa Kerlinzija, da je ovo prilika za Srbiju, u stvari, ovaj sastanak u Vašingtonu, da sad treba iskoristiti ovaj trenutak dok je Trump na čelu Amerike i da se postigne neki dogovor s Prištinom, da će kasnije to biti mnogo teže nakon američkih predsedničkih izbora u novembru. Kako vi na to gledate, s obzirom na to da bi i to moglo da bude na neki način i Trumpova pobeda ukoliko bi došlo do dogovora, nešto slično sporazumu koji su postigli Izrael i Ujedinjeni Arapski Emirati? Ja bih mogao da vam analiziram sporazum i politički trenutak Izraela i Emirata i kako su to postigli Jared Kushner i O'Brien i Donald Trump pre svega. Dakle, mi ćemo tamo imati sastanke i sa gospodinom Kushnerom i sa O'Brienom i sa Grenellom i sa Penceom. Sasvim sigurno. E sad, a da li će se naći opet u razmeni teritorija na dnevnom redu? Da li postoji ta priča? Niko to niti je nudio, niti bilo šta slično. Nikakve priče o teritorijama nije nudio, zato čekam da vidim šta su njihovi predlozi. A sa druge strane, da li je Donald Trump za nas bolje nego neki ranije, nema nikakve sumnje takođe. Da li gospodin Montgomery inteligentan čovjek, i u to nema sumnje. Šta god ko govorio i šta god ko mislio. Dakle, mi ćemo biti spremni za sve opcije. Apsolutno spremni. Mi znamo i svako selo i svaki sporazum. Za razliku od onih koji dolaze, oni ne znaju ni koje smo sve sporazume potpisali, ali ja ih nikad ne podcenjujem. Ja ih nikada ne podcenjujem. I kad kažu da su neki mnogo stariji od nas, pa su zbog toga pametniji, prisustvovao sam tim sastancima, pa mogu da vam kažem da ti naši koji su nekada mlađi, a nekada stariji, jer ne cenimo ljude po godinama, već po znanju,
su bili neuporedivo pripremljeni. Mi ćemo biti spremni, upoznaćemo javno Srbije sa svim što se događa, nećemo kriti ništa i verujem da ćemo imati dovoljno snage, ali ne samo snage, već i mudrosti da donesemo najbolje odluke za Srbiju. Na kraju, o svemu što se zbiva i sve što bi moglo da bude veoma važno, o tome će odluku donositi narod i građani Srbije. A mi ćemo se držati časno, rukovodeći se ne svojim interesima, ne ličnim političkim interesima. Već sam učestvovao sam u toliko izbornih pobjeda sa najvećom razlikom u srpskoj savremenoj političkoj istoriji, da jedino što me zanima to je ono što će da ostane iza nas i šta je to što možemo da uradimo za ljude, a ne lični politički uspeh.